Dobar dan, deco. Ja sam Maja Konatar, vaš današnji nastavnik srpskog jezika i književnosti. Nastavna jedinica koju ćemo danas obrađivati nosi naziv Nezavisne predikatske rečenice, pojam komunikativne funkcije. Pre nego što počnemo, ja bih vam postavila jedno pitanje, a ono glasi: šta je rečenica? Znam da se sećate iz prethodnih razreda ove definicije koja glasi: rečenica je jezička jedinica sastavljena od jedne ili više reči kojom se iskazuje celovita misao ili poruka. Navešćemo neke primere koji to dokazuju. Pevaj. Ova rečenica sastavljena je od jedne reči. Rečenice "dečak peva" i "dečak će pevati" sastavljene su od više reči. Kada govorimo o rečenici, važno je pravilno odrediti predikat. Šta je predikat u ovim rečenicama? Pevaj, dečak peva, dečak će pevati. Potrebno je da razmislite i podvučete predikate u rečenicama. Podvukli smo reči: pevaj, peva, će pevati. Podvučeni predikati u ovim rečenicama su glagoli u ličnom glagolskom obliku. A mi znamo pravilo da samo glagol u ličnom glagolskom obliku vrši službu predikata. Nadam se da svi znamo šta znači reći glagol u ličnom glagolskom obliku. Glagol u ličnom glagolskom obliku je glagolski oblik iz koga se vidi koje lice vrši radnju. Prvo, drugo ili treće. O čemu nam govore i sledeći primjeri. Ja sam izvela psa u šetnju. U ovom primjeru vidimo da prvo lice vrši radnju predikata. Ti trčiš. Iz ovog primjera vidimo da drugo lice vrši radnju predikata. Luka će otpevati pesmu. Ovaj primjer nam pokazuje da treće lice vrši radnju predikata. U prethodnim primjerima uočili smo da rečenica prenosi celovitu, završenu poruku. Ali da li je uvek tako? Pogledajmo sledeće primjere. Mi smo gledali film u bioskopu. Jer smo gledali film u bioskopu. Dok smo gledali film u bioskopu. Iako smo gledali film u bioskopu. Juče smo gledali film u bioskopu. Naš zadatak je da izdvojimo rečenice u kojima je iskazana jasna, celovita misao. Pažljivom analizom rečenica uočili smo da su to rečenice. Mi smo gledali film u bioskopu.
Juče smo gledali film u bioskopu. Ostale rečenice su nedovršene. Nešto im nedostaje, što znači da ne mogu da postoje samostalno. One moraju da budu deo neke šire rečenice. Nismo uradili domaći jer smo gledali film u bioskopu. Uplašili smo se dok smo gledali film u bioskopu. U svim ovim rečenicama postoji glagol u ličnom glagolskom obliku. Dakle, sve imaju predikat, pa ih možemo nazvati predikatske rečenice. U zavisnosti od toga da li mogu da stoje samostalno ili ne, delimo ih na nezavisne i zavisne. Dakle, rečenica "Mi smo gledali film u bioskopu" izražava celovitu misao. Kada se rečenicom izražava celovita misao, u pitanju je nezavisna predikatska rečenica. Rečenicama "jer smo gledali film u bioskopu", "dok smo gledali film u bioskopu", "iako smo gledali film u bioskopu", ne kazujemo završenu misao. Znači, one su nepotpune i ne mogu da stoje samostalno. Kada rečenica ne predstavlja završenu misao, već je nepotpuna i ne može da samostalno stoji, naziva se zavisna predikatska rečenica. Ove dve definicije, vezane za nezavisne predikatske rečenice i zavisne predikatske rečenice, možete zapisati u svoje sveske. Nas u nastavku ovog časa zanimaju samo nezavisne predikatske rečenice, a zavisnim predikatskim rečenicama bavit ćemo se u 7. razredu. Da vidimo, čemu sve mogu da služe ove nezavisne rečenice? Pogledajte sledeći primjer. Naš drug Marko ne voli sladoled. Kada je u pitanju ova rečenica, možemo se baviti različitim pitanjima. Kakva je ovo rečenica? Da li je nezavisna ili zavisna? Da li je u pitanju završena misao? Kako se ova rečenica može izgovoriti? Ovu rečenicu možemo zapisati i izgovoriti na 3 načina. Naš drug Marko ne voli sladoled. Naš drug Marko ne voli sladoled. Naš drug Marko ne voli sladoled. Uočili smo da ovu rečenicu možemo da upotrebimo u različitim situacijama. U prvom slučaju samo obaveštavamo nekoga da Marko ne voli sladoled. Ako pročitamo ovu rečenicu na drugi način, vidimo da njome pitamo da li Marko voli sladoled i izražavamo čuđenje da neko ne voli sladoled. Kao što ste primetili, osim intonacije, menja se i interpunkcija. Dakle, nezavisna rečenica svoju pravu ulogu dobija tek u komunikaciji, to jest razgovoru. Kada se upotrebi, ona postaje komunikativna rečenica. Dakle, komunikativna rečenica
se u pisanju obeležava velikim početnim slovom i završnim znakom interpunkcije, tačkom, znakom pitanja i znakom uzvika. A u govoru je prati odgovarajuća intonacija. Ova definicija je veoma važna i možete je zapisati u svoje sveske. Nezavisne rečenice u komunikaciji imaju određene uloge. Mogu da iskazuju pitanja, da služe za iskazivanje lepih ili ružnih želja, osjećanja, zapovesti, naredbi. Pogledajmo sledeće primere. Ja sam srećan. U ovoj rečenici obaveštavamo nekoga o svojim osjećanjima, što znači da ova rečenica ima obaveštajnu funkciju, to jest ona je obaveštajna. U primjeru, da li si srećan? Postavljamo pitanje, što znači da je rečenica upitna. Uh, kako sam srećan! Je primjer u kome iskazujemo svoje osjećanja. Pa je rečenica uzvična. Primjerom, ne zatvaraj vrata sreći, iskazujemo zapovest. Pa je rečenica zapovedna. U rečenici, srećan bio, iskazujemo želju, stoga je ova rečenica željna. Dakle, prema govornoj ulozi, to jest komunikativnoj funkciji, rečenice mogu biti obaveštajne, upitne, uzvične, zapovedne i željne. Dakle, rečenica prema komunikativnoj funkciji, odnosno govornoj ulozi, može biti obaveštajna, upitna, uzvična, zapovedna i željna. Ovu podelu zapišite u svoje sveske. Obaveštajne, upitne, uzvične, zapovedne i željne. Kako bismo proverili ono što smo do sada naučili, uradit ćemo vežbanje. Vaš zadatak je da od dobijenih reči sastavite rečenice i odredite da li su dobijene rečenice zavisne ili nezavisne. Reči u prvom primjeru su kiša, padala, iako, je. Od ovih reči sastavili smo rečenicu. Iako je kiša padala. Primećujemo da je ova rečenica zavisna, jer ne prenosi celovitu poruku i ne može da stoji samostalno. Reči u drugom primjeru su celog, kiša, dana, padala, je. Od ovih reči dobili smo rečenicu.
Kiša je padala celog dana. Ova rečenica je nezavisna, jer može da stoji samostalno i njome se izražava završena misao. Naš sledeći zadatak je da odredimo kakve su po komunikativnoj funkciji sledeće rečenice. Ala pada sneg. Da li si probala kolače? Saro, obuci jaknu. Celog dana pada sneg. Neka nam je rodna godina. Pretpostavljam da su vaši odgovori. Ala pada sneg. Uzvična rečenica. Da li si probala kolače? Upitna rečenica. Saro, obuci jaknu. Zapovedna rečenica. Celog dana pada sneg. Obaveštena rečenica. Neka nam je rodna godina. Željna rečenica. Vreme je da istaknemo ključne reči i da ponovimo šta smo naučili. Ključne reči važne za razumevanje naše današnje nastavne jedinice su zavisna predikatska rečenica, nezavisna predikatska rečenica, komunikativna rečenica, komunikativna funkcija, obaveštajna, upitna, uzvična, zapovedna, željna rečenica. Ključne reči je neophodno zapisati u sveske kao podsjetnik na ono najbitnije što treba usvojiti iz današnje nastavne jedinice. Važno je i da ponovimo naučeno. Naučili smo da je nezavisna predikatska rečenica ona rečenica kojom se izražava celovita misao. Takve rečenice mogu da stoje samostalno. Da je zavisna predikatska rečenica ona rečenica koja ne predstavlja završenu misao, već je nepotpuna i ne može da stoji samostalno. Da rečenica prema komunikativnoj funkciji, govornoj ulozi, može biti obaveštajna, upitna, uzvična, zapovedna i željna. Za domaći zadatak potrebno je da sami smislite po jedan primjer za komunikativnu funkciju nezavisnih predikatskih rečenica, ali tako da što više vežete primjere za svoj svakodnevni život, odnosno situacije u kojima se svakodnevno nalazite.